Kače. Daj, Čevi hajde, ja se spremam prema dolmi. Hajde, Peđa. Hajde. Pa hoćeš ga u dandi, kako ćeš? Sunce, tamo ti su. Može. Tamo ti su. Može. Hajde, Jučo. Kad ja treba da uzmem? Bravo! Neće ništa, zajebao. Hajde. Sad ćemo da vidimo. Bravo, bravo. Šta ima Jučo? Ništa nije digao, ništa nije digao. Znao mi da se valje to. Bavo sini! Bavo sini! Evo ko će nas... Bavo sini! Bravo, Jovane! Vidi, kaže baka, tuži, pa ko nole, niko. Jovane, ovde drži, ljubavi.